Mnogo mi je drago što vas vidimo u ovolikom broju. Htio bih da vam se zahvalim što ste se budili svako jutro da ispratite ne samo mene, već i moje kolege. Hvala vam što ste bili uz nas, to se osetilo i u Tokiju i bez vaše podrške isto, to ne bi bilo to. Evo, hoću da vam kažem jednu stvar, pogotovo za mlađe naraštaje. Ja sam davno otišao u Beograd, trenirao i radio vredno, ali svaki put kad sam prošao pored balkona, pored dvora, preko puta Skupštine, ja sam uvek se prekrstim i kažem, jednog dana bit ću tamo. I taj dan je došao. Imajte veru u sebe, radite vredno, imajte cilj i ne odustajete. Jer samo uz veru i samo uz rad dolazite do cilja. Hteo bih da se zahvalim prvo mom treneru, moje ženi, moje ćerki, mojim roditeljima. Hteo bih da se zahvalim Ministarstvu sporta, Olimpijskom komitetu i Streljačkom savezu Srbije, pošto nas pomažu. I naravno, hteo bih da se zahvalim opštini Trstenik na ovako divnom dočeku i hvala vama što ste došli večeras da me pozdravite. Hvala vam. Budite dole, silazim da podelim majice. Vidimo se.